me zanima, ovo me zanima. Mene isto. Koliko si dugo miksao rižu? A nekih 5 minuta. Ja sam opet da znaš da će biti grumenasto i da će se eventualno raspati, ali opet koliko sam skužio bilo je pod zub. Miješi, pazi da ti se ne zalijepi. Pazi. Koliko si ti miksala rižu? Pa ne baš previše. Pa ne baš previše, koliko? Ono, pola, recimo na pola. Aha. A vremenski? Možda pola minuta, ma ne, previše sam rekla pola minuta. Da. Što nije dovoljno. Zanimljivo. Da ne budem kriv. Daj da vidim nešto, samo daj nešto, pravam. Koliko si ti miksao rižu? Dugo, vremenski. Ne, izgleda dovoljno dugo. Čini mi se da je ona bila sitnija. Probat ćeš pa ćeš znat. Hoće sad biti trik pitanje sa blenderom, možda malo proći. Dva puta. Bolje ne, da. Možda. Da ti kažemo da nije fair prema njima. Ne, da, možda. Ja sam i sam bio svjestan da to nije ta tekstura i da jednostavno zrna kad su nabubrila su bila prevelika za ono što smo mi kušali. Kandidati, mogu vam reći samo da smo mi puno duže rižu miksali. Ajmo, glava gore, igramo dalje, ajde! Ajde, jeste joj čuli? Da. Ajde, dobro je! Šta rekao, glava gore, ajmo! Ajmo! Ja sam čuo, hvala! Nemojte sad da sve padne, ajmo! Ništa nije palo. Dobro, ajmo, Ane. Ivane, Tihomiru. Ne, to meni je palo. Dobro, nemoj da ti stalno pada. U jednom momentu se dosjetim da imam dovoljno vremena da mogu pokušati ponovo raditi. Ja